Nemoj mi se folirati, znamo se previše. Nakon što je Lazar Čoli Zola žestoko potkačio intervju za medije, rekavši da ona preko njegove grbače pokušava da uđe u zadrugu 5, Anđela Anakonda je odlučila da medijima pošalje ekskluzivne prepiske sa njimi i demantuje ga u pojedinim navodima. Anđela je priznala da je ona na nagovor njene drugarice Ane Spasović prva pozvala Zolu i tada su neobavezno ćaskali, nakon čega je on redovno počeo da se javlja i odgovara na storije. Daj mi te s malo, što ih izbacuju stalno, posla je Lazar. Prvo ne izbacujem uopšte stalno, a drugo nemam šta tebi da dam, odgovorila oštro Anđela. Daj, ne zezaj, šalim se, nemoj mi se folirati, znamo se previše, napisao je on. Pa, zezaj se slobodno ko ti brani, ne znam ko ti se folira. Ne možemo nikada da se znamo previše, jer ti si mene tamo upoznao u Napolju, nisi sa mnom proveo ni jedan dan. Zato gledam otkud ovo, daj mi iz našeg drugarskog odnosa, odgovorila Anakonda začuđeno.